s mužilom. Imamo live. Ako recimo koliko je to para, da se vidi koliko je to para, da li da kažemo da se angažujemo, da se recimo uplati, da ti rešiš to više, da ne razmišljaš. Mnogo će ti znači da primaš i 12-15 hiljada. Nebitno je da ima neka primanja. Neka primanja ima. Čekaj, koliko tebi radnog staža? 35 godina, 3 mjeseca i 17. Znači, tu ti treba 4-5 godina, ali računaš da je 4 godine, 9 mjeseci. Evo, tu je sada tamo ti gledala i on isto, kaže da je ovo, da se dani kaže sinu jedna godina i se bio na dole. Ovdje imam puno fačeva. Godinu dana manje. Da li je moguće šta i koliko i da jedino što se ovo pričala Radica za ovu nadu i to sve što može to sve odjedno. Pa to je problem sad, da li ti moraš, da ako može, da bi bilo najbolje odjednom da gruneš pare, recimo, i onda da kreneš da primaš penziju. Ili moraš ti da uplaćuješ mesečno dok ne napuniš te godine, pa onda tek da... Ali onda bi to nema nikakvu svrhu. Tako pričala, ja sam ošto nisam mnogo ni upuštala u to. Kako će neko da plaće, recimo, ne radi, a treba da plaće radni staž? Jer ona je htjela, zato što prodaju, znaš, sumu, mingu i ovo, pa je imala para, pa da uplati neki tako, makar 6 mjeseci, celu godinu, tako da. Ne, neće se mi plaći da uplati. Ne, ja znam ovo jedno dala, a ne mogu ti da vidi to, možda kad je ona vidi ovdje tako da je uplaćivo mesečno ne. Uspeo ne, On ima možda manje kao zapravo. ali nije ima godine života. Pa je mogo da uplati da godine života. Normalno penziju. Da, ali on je imao staž. 10 godina pa je mogo tu Prevremeno da plati, da on je prevremeno, sad ide da uzme punu penziju. Ona je neki kuću kamere, pošto mi je ispravio live. Ne, gleda ti sada, možda ona varijanta ako bi mogu u prevremenu, pa da plaća mesečno do pune, pa da preda za punu. 40 godina preveliki zadnji disko. Prevremeno može, ali može. Jedan uslov mora da Radno štaga pa to. A jedan od uslova, Ili 40 godina. Neću moći, druže. bilo i na televiziji, nije na internetu samo, bilo i na televiziji, kad su to govorili da su za žene koje su produžile za 2 mjeseca. A muškarci moraju, ili jedan uslov da imaju to. Dobro. Ja sam se odlazila u Indiju, ja sam imala 35 godina radnog staža, a sam imala 54 godine života, tako da sam ja otišla u radnu penziju. Dobro, ti si ispunila si jedan uslov. Ma ne, onda je bilo drugačije vlačke. Vlačke mogu da se... Ide da ti invalidsku i sve. A sad je invalidsku penziju. Nema. Invalidska penzija je jedino da je se dvornoški, kada te pužiš pred njima. Ajmo ovako da razvalimo ova dva. Ako znam primjera kako god hoćeš, neki sam mi glavi čovjek predloži invalidsku,
dođu. Čisto da dugo i da se ne donese dano. Odveli su ga... Da kažu... Joj, znam, to je Zoran. To je Zoran, ma ba. Nije to muž od ove slađe, što ne bi audio. Je? Ne smeta ništa, ovaj smeta. Ne znam, Boga mi i sad za penziju je povuci po tebi jako. Aha, to nemoj meni da kažeš. Kod mene ne bi bilo toliko toplo. Iskreno, ne, ovo je za mene mislim... Ne je prijatno, izvini. Ali ti si navikla na ujednačenu i na šrančeru kave, na tu temperaturu. A ja više volim, uopšte više volim da je hladnije nego da je suviše toplo. I zdravije, da sve to je zdravije. Znači, zdravije kad je hladnije, a ne zređuje Zato ti je sve nedostatak. Iako je ovo i pritvoreno, znaš, nije skroz zatvoreno, ali vidi koliko žara ima. A ovo je dosta i kalorično i... Da si ti samo napravila lutku. Da, ovo je njihovo bilo, pa onda, pošto je i kratko, i ovo sad znaš malo da produži, znaš, pa je časav onda to oblepio i ovo ovako, njegova majstorija. Jer ne može se ljudi, da se uzeli ovo sve, ne, kek je, samo to, super je tako da, ne, kažem ti, mi smo sasvim tamo, na jedinici, nakon je bude 5 da uključim, samo da bude uključeno, kad se napuni onda je to. Uveče ga opet pojačaš malo da ono što se od zračenja ohladila, da možeš sutradan, nešto tako, a ovdje, kad ti jedino oni bili... Ajmo mi, sada Jackie. To je grejanje bilo samo s ovim, mi smo duši tamo spavali, tako da... nismo mnogo Ne znam šta da vidim. Koliko mi je Teodora potrošila struje za ovo vreme dok je bila ovdje kod mene. I ona cele noći na priduše. Uđeš, da se srušiš od njega, a zatvoriš vrata. Ili spava, ili kad ujutru negdje oko 7 sati, 8 O, rešili quest. Pa na prste uđe, dovde je zatrškana, a ovo da se srušiš od kućice. Bar ja kažem, ja ne volim mnogo toplo. Ovo ću duo. Pošto je bar nekako onako i ne baš ono izbori za solo. Meni hladno, sad zadnji put kad sam bio kod njega, meni je na kraju počela da boli glava, a brzo smo drušili karte i kuću sledeći put reći da sam nisam još, ali ga rekao. Čekaj, mi imamo karte. Ja sam njega zamolio, ne mogu sada, ako moj posebno da kaže, iskuplje pare za grčko dogovore. Zeznali ste se tu oko grčki, ja bar mislim, ne znam, kad vam je bila šansa da vam vrate pare. Ne. Nama nemoj, oni su rekli, kako je potpisano, nama vrati 2022. I ono grani. To je... Ali pitanje znači da vam vrate uopće. Ne, vratit ću, nema tako, ali vratit ću, ali je mora ili da ove godine otvorimo, ako ne otvorimo propada, 2022. vraća novac. Ali to ako se
gospođe dotične vrati, ako se seti, ali teško. Polako, dići to. Daj Bože. Biće. Jer zašto bi ja Ljudi. Situacija da ti ne možeš sad ni da radiš. Da, tako da je. Tako. Do momenta tražili da vidimo šta je kako. Ja nisam poslala to ličina, jednom potpuno sam plaćala koja rodina prilika, to nema da održavamo pražnice. I jedan to uzio gumit, uzio vidim ja ništa to i stara koja se Jedna da tudi vakon možda i sada da je u toj situaciji, kako je šta je, ne znam koliko je i sve, ona morala da reagiramo. Jedan mi se slobodno, znači ti drugi da ti mislim, to je znači da te ošte ti tu nisi smela. Ajde, ako si jednom ti sasvim. A evo, sad ću ti ja reći ono koliko imam trenutno. Imam još 14 Znači, kažem ti, sad, kreću račune. Račun dolazi. Ne može sa slatkim. Ne može biti slatki. brukate me bre vi. Ne mogu da je... Uvek me brukate. Pizdali vam materinu. I za ono, to ne razumijem. Pogotovo u tebi. Unutra imam gde... Tu samo tebi. U lajnu me prekidaš. Vidi ko bavi smetne sestra nešto. Pa to! Uvijek imam ti ja, ako sam jednom ili dva puta pogledam. Prvo, ne mislim jedno je dobro, ti se već drugo, ti si nanik od minuta stavljaju sve kao da ja se bude u toj situaciji. Ali ti se ne može se biti, sve se da sve bez jedno. Niti, kupiš ono, ovaj hajba, mislim, trajaće mi pola nedelje. Imam bukvalno ne ceo kod, 2/3 hleba. Ja imam hleba, naravno sve hrana. A evo što imam mislim nego uopće ne sve što se ja se plašim. Ja se plašim, jer ja... Nismo ovdje na 3. Jer ti imate on bio, a
filmova. I ona mi je bila dovoljna, nego što je prije pratiti filmu, pa onda i otprilije rekli da doplatimo. A sad pogotovo i porezi, 3 poreza se ne trebali. Jer ja ovdje samo sad mi plaćam 4.000 da poprati provoz. Za rodne revolucije. Prošlog meseca pred novu godinu sam dobila da platim porez za 3.007, 3.900, za 3.800 dolara. Ajde, mora dečaka. Ja sam isto zvolila ti se sve. Ajde, evo ovdje koji i ko da si došla sa zrnova. Teško dolaze. Ovdje nešto bi završiti pa ću da i nešto ne ide polako. Ne, on je rekao da ide nešto samo da završi. Ni, Dobro vas dvoje, šta radi? ne uživamo. Topli, evo ja sam ti ovdje pomenu da sebi. Ja meni ne uživamo. Posle, da. Sedi samo ja. Ke? Tu pored peći baš je toplo. Šta rade Lazi i Bru? Eno su. Zašto si stale, hoćeš da popiješ nešto ili ćeš kaficu ili pa da onda sedem da pojedeš nešto? Domaću rakicu ili ćeš perinkovat ili ćeš oreovat. Evo dobro. Uzeli su Nemanja do svoje Sava. Nemanja i sam se pokupio, odmah u kući, računio stvari, posjetio da se to mokro. Da, ljudi su vodili 3 dana na stankanje, jer je onda je mokro. To jesu sigurno, ne sumnjam. Idemo dalje. Ajmo neki drugi broj. Nije neki sneg, više Znači, ja bar znam da sam ja tražila najveću prašinu i najveće platila da je krkatovo. tako i njih dvoje. Pa to ti je kod dece Posebno tako. Dunja. Hvala. Posebno Dunja i onda... Krećemo. Ali je mnogo godina prošle to tako, znaš, mnogo je lepo održao, mogu da kažem, očitao. I na kraju je ovako zašto je mnogo održao, što je nakon na nebo, počeli se da kaže, i je bilo oko njega, i onog trenutka kad si ti zvao u pola dana, ti si mnogo Nema se internet tu. samo ne uđi ono, je ko opcija, tamo se neko zvoni. Ljudi njima se ovo žele ne uđi, znači toga, jer da vidimo da se kupice bloke, znači ono sjajno, znači. Ovo, na svim
OKG. Ili će trati negdje oko 41 minut. Ne duže. Evo mi ovako. Ali plus toga je bilo još onih koji su dolazili na grob. Ta žena što se stalno kubila, što je dobila žena, koji se mala. Na jednom grobu poslu. Nadja, šta si ti skrivio? I drugi je, prvo muško pa drugo ili nije bitno, oboje su to snimili. Malo je ne se zanimljivo prošlo, si bilo glavno. Sad smo najzvanite, da se izvukla, ona pustila mu Beogradsku hraniku, stali već i onda pričaju da je 4. decembra najveći broj. Džima Gomer! Čupaka. Šta je tu bilo? Porciaću, Berberi Hilsa. Dobro, sad je smanjeno. Ali, radite da ti počne srpske na ove godine, da vidimo šta je. Što se kupi? Ovo vreme ne odgovara, znaš, ovo je. Ima mi, kad pogledam da mi puno, još uvijek mi to, znate mi kako znam da ja zaboravit ću. Dobro da ti zaboravio. Ne. Jednu stvar zaboravi i tako. A sad ja moram, znaš, i onda da se poslušao. Da mi se spremija. Ja kažu da još i pišem mnogo i stavljam na oči, rekao da komplikovano. Nisam juče ono prazno, pismo ono snedi ono, Sonja kupila ovo, kupila ono. Ja, kad ide brat, ajde da ti kupiš, ja uvijek toliko da kupim. Nisam imala problem, sve smo drugo spremili. I juče si ja krenula. Moram vidjeti šta će ovi moji. Za pesak i rekao, aj prvo ću to, nisam prvo pa onda to da završim, rekao, ajde. I ja prvo pesak. I vraćam se ja kući, to sam pesak i za to sam došla. I došla sam do pijace. Do polovine pijace. I setim se, pa gde si krenula, rekao, ti rekao, treba da ideš u Maxi, rekao, da, a usput idem razmišljam, znaš, dobro, rekao, treba hleba da se kupi, ostavit ću ja pesak tu ispred vrata, da ne mislim ovdje u prodavnicu, pa tu da kupim hleba i sve. Mislim, normalno, rekao, žena bre, jer ti rekla gdje su u Maxi da kupiš ovo, kako nisi to, onda kupi ono. Ti nisi, znaš, rekao, dobro je, odlično sam ja, počela sam danas i zaboravljam što treba da kupim. A postavite vi pitanja. I dosadno je. Potki se i ovo. Kad je ovako fino. Nije odgovor. Čim se razliđe, niti ne hodi što radiš, niti se nešto radi u kući. I onda sad niti mogu da legnem da spavam, na primjer, ajde na tijoko, mi se ne spava, zato ti oranžeri po mraku nije bitno, ne mogu, moram da legnem vakom, da mi zima, mislim da ti se vatra. Ma ima sve svoje periferije i onda kako da izgleda. Ali opet bez obzira ja to koliko dana ne spavam, znači ne mogu izgledati tako kada, znaš. Ne mogu da zaštim dužem. Ali pa jedno sad ne, ili ti sada u kratkim rukavima, jakna jedna, mislim, pa... Ne, imam ja još jednu. Pa to. I tako se ne vikao čovjek, šta ga radi, mora. Ima biti ovako, znači kad bude lepo vreme, pa... Ma ne, stvarno kad vidi da se malo greje sunce drugačije se čovjek osjeća, nego ovo tmurno, mračno, empinitivo. Gdje ćemo sad za B? A bit će. Ovako. Vada se sada, znači ovo je važno bilo da se pregrmi. Prva stepenica pa se vada sada sve ostalo da idu.
drugačije je. Da kažem, iznos tu, i odmah iza čakora, nije stavili spomenik. Nije ravna ploča. Ima kao tipa Taranka, pa treća. Mislim se što nije, ja sam šta pravi, da to se do ploča, i želim se kako da to da ćemo to da tako kao i svi dola. A gdje su sahranjeni baba i deda? Ne mogu da im odem na grob. Da im odem na grob. Znači, ljudi moji, oni mi ovo jedno igra koji ću mi biti. Izgubili. Se kaže leko, ali oni su baš lepo odrazili jedna, druga i treća. I viš kako, znači samo da za ono kod tati ima ono kao jedan, nije kao jedna ploča gde stavimo to i odatle kreneš prva, druga, Igramo i ovo. Može. ali Zato što ono bez veze izgleda kod tate na Igramo. groblju. Igramo, što niste? Nekako Igramo stalno i ono, virtualni. ako ne stavljaš stalno onu rizu i Pa ono, znaš šta je, zemlja se slama koliko da je prošlo vreme. nisam Kiše, ovo, ako ništa drugo, one podvodne E, pa vode to, odnesu, znaš, pa onda se nekako. sleže. Ovo se ne vidi, znači, pa ovdje se to, slaže, pa sve se znaš, do... ali se ne vidi, ovo Da. nekako stvarno baš bez veze izgleda svaki put kad dođemo, svaki put kao, hej, evo to onda ti kad dođeš, tražiš Ako ovo ništa doma. drugo, bar Ljud moj! ispod one prve ploče, Jeste, rupa i jeste, onda sve više i više te tone, prve znaš. se krene prva ploča, jedna trećina, pa druga niže i treća do nogu. I nekako mi se to dopalo. Da uzmemo Božem pravdi, to nam stoji na naproleće se samo želi. Dobro, ovo ne. Da odradimo. O da. A već su Jeste stavili ove dva igrice? spomenice. Mada ove, što kaže ne i ovo, kaže jeste, kaže Tu. novo kada je vreme za to. A Ipak je tamo što najbolje se šetala, staviti, u stvari na ona je leto. kameno rezac. a ona ima ovako zelena kuća, ako se možda sećaš vizuelno, znaš ono kako je groblje, pa ovako kako se gledaš, zelena kuća i na njoj piše kamenorezac Dragan. Kaže ona zelena kuća, tu smo mi, kaže i ovo. Pa možda tražiti. I kaže najmanje 2-3 meseca, kaže ranije, kaže sad je gužva. Tako da, vidjet ću, ne, otići ćemo, ja baš kažem, 2-3 meseca, ili se... Pa april U mesec. martu, početkom aprila, znači, april, morala bi da se to dogovorimo, da se odlučimo A gdje gde ću smo sad. mi radili? Ovdje ste na Zrenjaninu. Sećaš se na Zrenjanincu smo se, radi se zapamtila, ja nisam piše udarnik. Umetnik, on je bio prvo Jeste, sa desne, pisalo na... piše ti dole piše na- onoj ploči, na Da, ona uža ili ova, leva, Piše. pravo ili ona, Da, onako, je. piše na umetnik. Zrenjanincu. A bio je sa desne strane, ja mislim da je tu privatno nešto stanovao, kad je to i bilo i ono, da je tu radio čovjek, pa je sada odavde, sa leve strane, kad ideš prema Beogradu, onda obrnuto ima velika jedna bela kuća i vidi se mermer i ovo sve, znaš, tu ispred zgrade i to. A ne znam šta je pored njega, da li je isto jeste neka zgrada, da li je ove mašine za poljoprivredu, ne znam, nešto ima isto, ali on je tu i baš piše umetnik onako, znaš. Ja mislim da je on onda bio jedini ovdje na Zrenjaninu, na tom tamo delu, znaš. Moguće da je to bilo... Tu! I ono, i pre toga je on bio... Na svakom proizvodu i ovdje kod prijatelja. Kad vidiš čoveka samo po sebi, nešto me ne privlači da dođem tu, da... Pričala ja za advokata, kako sam se smela.
Znači, On je rekao, ja ga znam, ne znaš, ja ga znam. Pa da, Ali vi sad- morate- ja nisam mogla da se suzdržim, znači njega niko živ ništa ne razume, znači, ali bukvalno, znači, Kad ne, sam ja ja sam na pričala kraju tati, ja izašla. njega pola razumem, pola on mi kaže, kako ga ne razumeš? E pa dobro, sad ću da Ispadaš vidim. glupa. Pa ne, ona kada završi razgovor i kaže, ja njega ništa nisam razumela. Pola Kaže, sam "Ja ga ga-" čula, pola nisam Da je ga kažu, čula. kako ga ne razumeš? Je. Pa vi ono ne možete da zamislite, znači ja sam na kraju morala da ustanem s one stolice i izašla sam iz one prostorije. Ne mogu doći sebi koliko se smejem, znači mislim neprijatno. Pa on je takav, znaš, onda ja ne, Kike. on se šali, znaš, on priča Da, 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 da. Ne mogu da verujem da sam izgubio. Ja ne znam da on se... Idemo dalje. Da se šali. 100 puta mi je rekao da sam budala i da će da me ude za nekog što ima Jeste. Jeste, to se seća. Sad ti za To sad sam za udanju. On to bio obezbedili Batadejan. Pa ti Sve bi onda obezbedio. I cacu, i Da, da. Dejana, i Jadranku, i unučiće, i sve živo. Ja. Jesi se dogovorio sa Zokijem? Yes. Tu ljudi pri. Preti škola. Hvala. Nešto, neću školu. Glupost. Evo rekao, rano si sinko počela. Znači ne mogu da spavam noćima. Od sekiracije ti treba da ideš u školu, a Ne nisi... možeš da kreće škola. Da. Eno, Laza se već da, juče je ustao. Okej. Normalno, već jutros mu je bilo teško da ustane. Za... Za boravku. Ja sam pošla da radim, on mora u boravak do nju vrtići. To je to, 15 do 7 ustajanje i već... 15 do 7 on ustaje. Aha. Mi ustajemo u 7. Dobro, to je to. Ja. 15 minuta Ko je gore dole. popodne, misliš, predvečer? Pa hoćeš i ga pogoditi. Uf. Super I strajk. rekao da ti se spava, je. Ko? Ispustila, pa ne, Teodora. Ajde, ajde, diži dupe. Mrazim. A ovi kad počnu ovako od šetati. Stigla čovječ. Pa jesam i dobro stigla, mislim, Ja? ja čak ni bila... Ne mogu. Kako si stigla čoveče, najradniji čovek, a vi tu zabušantije. Evo i muž zove, bre, preko komšije dole zove da... Pa ništa, ja sam u 4:00 sam bila dole na kapiji dok sam sada došla do Pa auta. dobro, ti si super stigla. Ja sam stvarno Pola super sata. stigla. Pa čekaj, gdje si ti u Charlie Chaplina, bre? Pa baš tamo blizu one pumpe. Bože. Na početku, jel? Pa da, tu. Malo niže da Pa kažem. Bože, kako super to. Pa jeste, šta je tamo kod Bogoslovije. Na mosti, to ti je to. To je to, A, da. ništa. Da. Aj, skip Znala sam level ako iskreno. ostanem, jer ja tu da isto tim, ono, kod Bogoslovije. Moram nešto da Ideš vidim. gore, da, za mir. I tu zna da bude gužva Haos. za skretanje na Pančevački katastrofa. Ja možem. Znala sam da ako ne krenem u 4:00, Nema možda šanse da nema prođe. Pa ja sam sad da isto prođe. zato razmišljam da li idem kroz 29 ili na Pupina da idem. Na Pupino, most na To je Ati. sada gužva, sada sigurno, ako bi svi se vraćaju iz posla. Ma da, be. Šta si rekla? Kažem, još uvijek je vreme kad se ljudi vraćaju s posla pa da ovuda sad za grad da bude gužva, znaš, preko Pančevca. Ovo ti je... Evo me. Pupino, most na Adi. Postoji Znaš da će bolji biti drugi. Izbacit ću železniku i odeš kući. Jevo. Se slažem. Ja moram da ti Tako napravio plan. Da, da.
Napravio plaću. Kako su tvoji? Za organizaciju. Dobro, evo, Goca radi danas, ali od kuće uzelo i to je ona išla kod Filipovića danas sa babom i dedom otišla rođendan mlađoj. Aha, Devojčici, pa zato oni danas nisu ni došli, što je prave rođendan, pa oni pitali danas da dođemo, rekao danas neću, ono 19. Ovo mlađe. Mlađa. Ona je godinu dana, ne, 20 u stvari. Ko, Ana? Ana. Evo mi klajmovaću. Nije, bre, Ne, godinu dana je ona starija od tebe, ja mislim. Nema šanse, kada je mene godinu dana. Ja mislim da je. Ako puni 19, onda je Čurko. 99. je rođena Mila, a ona je posle nekom 2 godine, znači 2001. Kad ti si? 20 godina. A godinu dana je ona, Godinu dana zato što je ona je godinu krenula sa dana. 6 godina u školu i zato je ona 1 godinu pre tebe. Bio u stvari 2 godine pre tebe. Tako je. Ona je u januaru rođena i ona je krenula ranije 1 godinu. Tako će dulje. Tako Dunja i Neva rođeni su iste godine. Dunja je rođena u februaru, a Neva je rođena u junu. I sad će godinu dana da bude razlika. Duše, ona jeste ovako. Sad će godinu dana razlika da bude, pa to isto s ovim prijateljima našim, ovaj mali je u januaru sada, valjda 17. A Nađa ti je 2. maja. Baš se vidim. Oni sada 3. razlika. Godinu dana ima dece koje su rođene Eto, iste 1. godine, marta isto sve. prethodne godine i ona je s njima u grupi, baš je Tako je. razlika. Baš je razlika, Mhm. stvarno. Mislim, Ona, prosto su dobro, zreli. ali To. Vidiš što mene derigira? Prošle godine, pre znači korone, oni su mogli da idu na zimovanje. Dunja je jedva to Baba, dočekala, ti ide meni laze na sok. zimovanje, hoće Donesi. ona, sve, Sve. može. tamo. A ovi niste radili. Ne može, a njena grupa ide, a i ona ne može, pošto nema 4 godine. Ja znam da kažem, pa znam, ali ona Čekaj, ne ide- može u vašoj grupi da bude, ali ne može da Ne može ide... sa grupom da ide na zimovanje, nije mogla ni na izlet da ide. To je glupo, to su... Pa to je glupo, mislim, potpuno, znači ti nju šalješ u tu grupu, znači da misliš da je i psihički i fizički spremna. Tako je, i šalješ je godinu dana pre u školu, a ne može da ide zimovanje i izleti. Ništa. To baš je bilo tužno. Da, da. Kako da ne bude, pazi, još dete, ajde ti dete to objasni sada. Da. Ono kao svi to ja ne mogu, znaš. Da. Znaš, ono, Baš bez veze, stvarno. A tako je, ja tako ispao, mislim što ne. Ne može, pa da. Manje od 4 ne možeš da Ne je može, vodiš. tako je, tako je. Ja kažem, ja se potpuno slažem šta radi u toj grupi. Ali onda je lepo prebaci u mlađu U grupu mlađu i to je grupu to. pripada i to je to. Što ne može da ih vodi kad idu i mlađe grupe kad ih vodi, to mi nije jasno. Ne, do 4. godine. Do 4. ne vodi. Da, ne vode. I sad kad je napunila 4, sad je korona i neće I neće ni da ide i to ti je to. To je to. Znači, a ona se toliko radovala tom To je baš to zimovanju da sa hoće da, Lazom. da. I ne daju se, ne može i to je to. Ako nešto promene dogodine, promene... Pa valjda će da se završi više. Sjećam se ja kada moram da ustajem za vrtiću da ne ustanem, molim se, mama me oblači i ja legnem da spavam, pa me diže, pa mi opali šamarčinu i na kraju krenem. I na kraju ipak ustaneš. Da, na kraju ipak Samo si se maltretirao bez veze. Jedno me polilo vodom. I opet si ustao. I opet si ustao, tako da. Nije ti odmah da ustaneš da ne bi imao traume posle. Jedno me je tata spasio srećom. Da. Kod nas je uglavnom rat ujutru, znači, jer svi... Atomska bomba pala u svi kuću. žurimo,
I onda je to... Srbija! Mi se kao trudimo da oni Idemo, bre. ujutru kod kuće doručkuju, znači ne idu oni. Isto i mi, i dan danas isto nađe ona ujutru, jeste muka živa da ustane, ali mora ujutru pre Ujutru, škole. pre škole, Tako je. vrtića, boravka, čega Nešto da god, pojede. mora da se doručkuje. Jedno parče hleba i jedno Onda parče ćemo hleba. polako da završim stream. Znači, i sad još sve to. Koliko, znači, bukvalno je ratno stanje ujutru. Kad odu, doduše jutro sam i ja odmah otišla da se spremam, ali kad odu ja prvo sednem. Jedno pola sata, pustite me mir, tišina, ne idem nigde šiše. Lazare žvači, Dunja žvači. jedi. Okej, hvala što ste gledali ovaj stream, Ma, što ste ja ću živjeli. ove kiflice, ove